Nakon mojih prvih 5000 radnih sati kao programer, imam par stvari koje mogu da podelim sa vama. Zdravo, ja sam Filip i danas ću imati malo drugačiji video. Umjesto vam pričam o fotografiji, danas ću vam pričati o nečemu čime se ja zapravo bavim protekle 3 godine i od čega zarađujem novac, a to je programiranje. Konkretno, pričat ću vam o nekim zanimljivim stvarima koje sam primetio tokom moje svoje kratke programerske karijere. Siguran sam da će neke od ovih stvari iznenaditi ljude koji ne znaju ništa o programiranju, ali će isto tako biti korisno ljudima koji pokušavaju da uđu u programiranje. Naravno, ako budete imali bilo kakvih pitanja, ostavite u komentaru ispod. Pa, hajde da počnemo. Svako, ali bukvalno svako, će vam reći da pre nego što uđete u svet programiranja, prolazite jedan svojevrstan pakao koji se zove IT rekrutacija. I to je toliko generalno loše iskustvo da ljudi iz IT zajednice počinju da veruju da je to teorija zavere. I da je ceo sistem namjerno tako napravljen da bi isfiltrirao ljude koji ne umeju da se nose sa tom količinom stresa. To je u većini slučajeva jedan toliko dugotrajan proces u kome firme pokušavaju sebe da zaštite od uzimanja loših kandidata, da su ga doveli do tih granica da stvarno kvalitetni ljudi napuštaju proces zato što misle da se neko zeza sa njima. I to varira od neozbiljnosti i neodgovaranja na prijave do samih apsurdnih procesa koji u nekim firmama traju i po 8 krugova intervjua. Evo da vam stavim perspektivu to iz mog iskustva. Ovdje sam otvorio fajl koji sam vodio pre nego što sam dobio svoj prvi posao i ne mogu da verujem da sam prolazio kroz ovaj pakao. Da bih dobio svoj prvi posao, prijavio sam se na 147 oglasa. Od tih 147 oglasa, na samo 51 sam dobio odgovor, od koga su 4 odgovora bila poziv na intervju. Od tih 4 intervjua prošao sam na 2 tehnička i od toga dobio samo jednu ponudu. I ovo se sve odigravalo u periodu od 4 mjeseca. Imajte samo na umu da sam tek kasnije saznao da neke od ovih firmi za koje sam se prijavio uopšte ne uzimaju kandidate koji nisu završili fakultet vezan za programiranje. Što je potpuna nebuloza jer su konkretno mene neke od tih firmi kasnije preko LinkedIna kontaktirale da počnem da radim za njih. A najgora stvar sa kojom sam se suočio nakon što sam ušao u svet programiranja je sigurno sindrom uljeza. Nisam još čuo za osobu u programiranju koja nije ovo imala, a taj sindrom se ispoljava tako što konstantno imate osjećaj da niste dovoljno dobri i da ne znate šta radite. I to vodi u jednu opasnu spiralu koja nažalost u nekim teškim slučajevima dovodi do depresije. Ovo vam najčešće kvrcne u glavi kada vidite nekog mađioničara programera šta radi u nekom projektu i onda vidite na čemu ste vi zapeli i onda se bukvalno zapitate da li vi uopšte znate šta je programiranje. Ovaj sindrom je vrlo zeznuta stvar i najčešće se dešava u prvim godinama vaše profesionalne karijere. Jedan od načina da se izborite sa njim je da se ne upoređujete sa drugima, nego samo sa sobom. I ono što je najbitnije je da ne sažaljevate sami sebe, nego da tražite pomoć kada nešto ne znate. Jer svi programeri obožavaju da objašnjavaju i verujte mi, nisam još naišao na programera koji nije bio spreman da mi nešto pokaže ili objasni. A kad smo kod programera, tu sam shvatio dve stvari. Pod A, shvatite da je programiranje mnogo teško i batalite, ili pod B, shvatite da je programiranje mnogo teško i ono počne još više da vas privlači. Ono što hoću da kažem je pomalo kontroverzno, ali 100% tačno, a to je da su svi programeri pomalo mazohisti. Okej, možda nisu svi, šalio sam se. Ali sam zato 100% siguran da biste ostali u programiranju, morate da imate taj mentalni sklop da vas privlače problemi koje vi obsesivno kompulsivno morate da rešite. Skoro sve druge profesije samo gledaju da ne naprave problem i to je to. Ali programeri, pored toga, gledaju i da traže nove probleme koje će da reše. Još jedna od stvari bez koje sam primetio da nema programiranja je snalažljivost. Suvo znanje i vaša pamet će vas samo dovesti donekle u vašem svakodnevnom radu. Ali najčešće, jedina stvar koja može da vas izvuče iz nekog škripca je vaša sposobnost snalaženja. Zapravo, primetio sam da sve ozbiljne firme i ozbiljni programeri potenciraju na tome kada traže nove kolege za njihov tim. Jer nekoga možete lako naučiti nešto što ne zna, ali ga ne možete tako naučiti da bude snalažljiv. Primetio sam u ovih prvih 5000 radnih sati kao programer da je vaša sposobnost da bar od prilike znate gdje da nađete rešenje nezamenljiv deo vašeg svakodnevnog posla. I to ne treba nikoga da brine jer niko nikada neće znati sve u programiranju. I ono što se dešava je zapravo da što više ja znam, to sam više svestan svog neznanja. Ali ne u smislu da ja ne znam nešto što sam pre znao, nego sam svestan koliko me još čeka da naučim. IT industrija je polje koje najbrže napreduje i samim tim mora neprekidno da se uči. Neretko, čak i iznova. Skoro svake godine, programeri moraju da se navikavaju na nove industrijske standarde i da prate tehnologije koje nikada ne prestaju da se razvijaju. I to je sve bitno da bi proizvod koji programeri prave ostao relevantan. Ali kao što sam rekao, programeri to shvataju kao izazov, pa ih to najčešće još više motiviše. A ako mi ne verujete u ovo što sam ispričao, podelite ovaj video sa nekim programerom koga znate i pitajte ga da li je ovo tačno. Sigurno ću u budućnosti praviti još videa na temu mojih iskustava u programiranju i zato ću vas zamoliti da se subscribe-ujete kako ne biste propustili te videe. Kao što sam rekao na početku videa, ako imate neku sugestiju, ostavite u komentar ispod. Rekao bi da je to to.